A za to vreme u Srbiji na Kopaoniku biznismeni i predstavnici vlade raspravljaju o ekonomskoj situaciji. Tamo je naš Aleksandar Miladinović. Aleksandre, kaži nam šta su poručili, nazire li se kraj ove krize? Živana, iako ovo sunce i lepo vreme sugeriše da bi trebalo da smo čuli poruke pune optimizma, radosti i osmeha, ovde nije bilo baš tako veselo kao danas u Ženevi. Na Kopaoniku je danas svaki govornik na ovom 19. biznis forumu pomenuo reč kriza. Od prvog do poslednjeg govornika vrlo jasno su rekli da je prethodna godina bila teška, ali da 2012. neće biti ništa lakša i da prosto moramo toga da budemo svesni da nemamo nešto mnogo razloga da se radujemo ovoj godini, bar sa ekonomskog stanovišta. Na srpskom Davosu govorio je premijer Mirko Cvetković. Ovo je njegov poslednji srpski Davos u ovom, bar u ovom premijerskom mandatu. On je načinio jednu manju rekapitulaciju rada vlade u prethodne 4 godine i rekao da je zadovoljan radom u uslovima u kojima je vlada radila. Pre svega u poređenju sa zemljama u okruženju on je pripremio tabele i prezentaciju koja pokazuje da je Srbija bolje prošla u prethodne 4 godine od zemalja u okruženju, da nema mnogo parametara po kojima nas prestižu susedne zemlje i rekao, ali ipak i rekao da je ono što nas čeka u narednom periodu najverovatnije štednja, da vlada čak i priprema nove mere štednje, nije hteo da otkrije tačno koje, možda će otkriti u vestima B92 u 18.30. Dakle, rekao je da nas čeka štednja, ali da građani to neće osetiti. Evo šta je još rekao premijer Cvetković. Trenutno kako stoje stvari, tu nemamo većih problema, ali ako se oni pojave, mi smo spremni da odreagujemo i u tom kontekstu u narednim nedeljama će se izaći sa nekim merama štednje koje će pokazati tačno pozicije na kojima će se vršiti uštede. I dalje pričamo sa Aleksandrom Miladinovićem koji se nalazi na Kopaoniku gde se održava biznis forum. Aleksandre, o čemu se tu još razgovara? Gorane, danas je ovo bio dan stranih ambasadora ovde na biznis forumu na Kopaoniku. Oni su bili podeljeni u dva odvojena panela. Na prvom panelu govorili su, tako ih možemo nazvati, evroatlantski ambasadori, predstavnici zemalja Zapadne Evrope i Sjedinjenih Država, dok je drugi panel bio rezervisan za predstavnike Rusije, Kine, Japana, ali i neutralne Švajcarske. I na tim panelima mogli smo da čujemo da je, bar na ovom evroatlantskom panelu, da je kandidatura koju je Srbija dobila pre nekoliko dana veoma značajna, da će to dodatno osigurati strane investicije, a ruski ambasador koji je bio predviđen i govorio u ovom drugom terminu zajedno sa ambasadorima Japana, Kine i Švajcarske je rekao da nije dobro što su organizatori ovog skupa podelili ambasadore u dve grupe, da svi treba Srbiji da pomognu na isti način i da sede za istim stolom kada se govori o stranim investicijama. Mi smo razgovarali sa gotovo svim ovim ambasadorima i evo šta su oni rekli za B92. Na bini prva petorka evroatlantskih ambasadora, a na klupi u prvom redu ruski diplomata. Svako na svom panelu uveravao je da je Srbija dobar trgovinski partner, a za Evropljane je status kandidata još jedan adut. Kada danas pogledate vesti, vidite da Henkel najavljuje investicije, Gorenje takođe proširuje. Najavljuje se kupovina 50.000 tona malina od strane austrijske kompanije, tako da mislim da je već vidljivo da je kandidatura donela ove elemente sigurnosti i stabilnosti. I zemlja odakle je došao Fiat uverava nas da će i njima kandidatura značiti veću mogućnost za investiranje i da ne treba da brinemo da će zbog loše situacije u Italiji patiti i Srbija. Ovo nije obična investicija, jer investiranje u novi model Fiatovog automobila imaće ogroman uticaj i pokazaće da je Srbija pravo mesto da se ulaže u visoke tehnologije i privući će i druge investitore, ne samo u industriji, nego i u sektoru usluga. I dok se Srbija borila za kandidaturu koja treba da donese investicije, jedan veliki investitor je otišao. Američki US Steel nije ni sačekao odluku Brisela pre povlačenja iz Srbije. To uopšte nije pokazatelj ponašanja američkih kompanija. Postoje mnoge druge kompanije koje su zainteresovane da ulažu u Srbiju i one će nastaviti da se raspituju za prednosti koje nudi ova zemlja, pa će na osnovu toga donositi odluke o svojim investicijama. Za jednog važnog trgovinskog partnera Srbije dobijanje statusa kandidata ipak ne znači mnogo, mada na kratak rok Rusija i Srbija ostaju strateški partneri za energetiku, infrastrukturu i poljoprivredu. Drugo je djelo srednjesročna
i dolgosrочно. Druga je stvar perspektiva na srednji i na dugi rok. U ovom smislu mi već razmišljamo o tome kako na saradnju između naših dve zemalja može uticati priključenje Srbije Evropskoj uniji. Da sporazum o slobodnoj trgovini koje važe u odnosu između naših zemalja će prestati da postoji. To je veoma loše jer veliki broj srpskih proizvođača računaju na rusko tržište. Iako bi putevi srpskog izvoza u dalekoj perspektivi mogli da se razdvoje, Kopaonik je spojio ruskog i evropskog ambasadora koji su jedan do drugog slušali izlaganje premijera Cvetkovića. Aleksandre, čuli smo o čemu je bilo reči do sada, a kakve teme su predviđene u nastavku biznis foruma na Kopaoniku? Gorane, u nastavku biznis foruma o situaciji u Srbiji, kako sačuvati zemlju i izvući iz krize, razgovarat će pre svega privrednici. Sutra su predviđeni predstavnici međunarodnih finansijskih institucija, guverner Šoškić, još ministara i još privrednika i ekonomista. Međutim, nije ovo sve ni od biznis foruma na B92. Večeras sa Kopaonika Jugoslav Ćosić u svojoj emisiji Između dve vatre ugostiće Aleksandra Vlahovića, predsednika Saveza ekonomista Srbije, ali dva vrlo interesantna investitora, Slobodana Petrovića iz Denium Foods grupe. To je grupacija koja prodaje Imlek i povlači se sa srpskog tržišta, a sa druge strane sedeće Ante Todorić, čovek koji sa Agrokorom u Srbiji investira više 450 miliona evra. Jedna investicija dolazi, druga odlazi večeras neposredno posle vesti u 6:30 na B92.